Alon, morning qua in apparato. Ko gledaoci. Dragi naši gledaoci. Javlja se grupa gledalaca sa televizije. Recite drugovi. Da? Jel? Da. Ne, pa ja vas potpuno. Samo mislio da... Aha. Da, do to. Ne, pa potpuno vas razumem, shvatila. Da. Hvala vam veliko. I ja vama također na isti način. Hvala, doviđenja, drugovi. Nema, ljudi imaju pravo, brate. Kažu da smo pesimisti. Kaže, dajte malo optimizma, dajte malo životne radosti, veselja. Kaže, po televiziji brak će vam biti šućmurast. A naši dragi gledaoci žele da nam brak bude ružičast. Ružičast? Je nam ga to neko zacrtao? Jeste, zacrtao, isperspektivisao, stabilizacionisao i izdiferencisao. I šta mi sada treba da radimo? Mila, ljudi žele da im kažemo nekoliko lepih reči, a to nas bar ništa ne košta. Lepe reči, pa da. Dragi gledoci, srećna vam nova godina. Yeah.